Mi smo rešeni bili da se vratimo, ali bilo je ljudi koji su bili skeptici. Pa gde posle toliko godina sada da se vratite, to nema šanse. Do mene, od našeg srednjeg brata, sin, Petar Jević. Da mi neko rekao kad sam imao 19 godina da ću ja svirati u grupi, ne bi verovao. Da mi neko rekao da ću ja ostati u grupi 30 godina, tek to ne bi verovao. I dalje je promenjeno u